Evanđelje po Marku, 8. glava. Isus hrani 4000 ljudi. U one dane, kada opet beše mnogo naroda i ne imađahu šta jesti, dozva učenike i reče im: žao me je naroda što su već 3 dana stalno uz mene i nemaju šta da jedu. Ako ih otpustim, gladne kućama njihovim malaksaće na putu. Neki od njih su došli iz daleka. I odgovoriše mu njegovi učenici: otkud može ko da ih nahrani hlebovima ovde u pustinji? I pita ih: koliko hlebova imate? Oni rekoše: 7. Tada naredi narodu da poseda po zemlji. I uzevši 7 hlebova, zahvali, izlomi i davaše svojim učenicima da iznesu i izneše pred narod. I imađahu i malo ribica, i blagoslovivši ih reče da i njih iznesu. I jedoše i nasitiše se i podigoše 7 kotarica preostalih komada, a beše oko 4000 ljudi, i otpusti ih. I odmah uđe u čamac sa svojim učenicima, te dođu u okolinu Delmanute. Fariseji traže znak, farisejski i Irodov kvasac. I iziđoše fariseji i počeše da se prepiru s njim, tražeći od njega znak s neba, kušajući ga. No on uzdahnu duhom svojim i reče: što ovaj rod traži znak? Zaista kažem vam, neće se dati znak ovome rodu. I ostavivši ih, opet uđe u čamac i ode na drugu stranu. I zaboraviše da uzmu hleba, te imađahu samo 1 hleb kod sebe u čamcu. I zapovediše im govoreći: gledajte, čuvajte se od kvasca farisejskog i kvasca Irudova. Oni pak razmišljahu među sobom što hleba nemaju, a Isus, saznavši to, reče im: što mislite da hleba nemate? Još ne razumete i ne shvatate? Je li okorelo vaše srce? Oči imate i ne vidite, uši imate i ne čujete. I ne sećate se, kada izlomih 5 hlebova na 5000, koliko kotarica punih komada podigoste? Rekoše mu: 12. Kada 7 hlebova izlomih na 4000, koliko korpi punih komada podigoste? Rekoše: 7. I reče im: još ne razumijete. Isceljenje slepog u Vicajdi. I dođoše u Vicajdu i dovedoše mu 1 slepca, pa ga zamoliše da ga dotakne. On uhvati slepca za ruku, izvede ga iz sela i pljunu mu u oči, pa stavi ruke na njega i upita ga: vidiš li šta? I pogledavši reče: vidim ljude gde idu, vidim ih kao drveće. Zatim opet stavi ruke na njegove oči, te progleda i ozdravi, i gledaše sve jasno. I posla ga kući njegovoj govoreći: ni u selo ne ulazi. Petrovo ispovedanje. Isus predskazuje svoju smrt i vaskrsenje. I iziđe Isus i njegovi učenici u sela kod Kesarije Filipove. A putem pitaše svoje učenike govoreći: što kažu ljudi, ko sam ja? Oni mu rekoše: Jovan Krstitelj, drugi vele da si Ilija, a treći da si jedan od proroka. No on ih upita: a za koga me vi držite? Petar odgovori i reče mu: ti si Hristos. I zapreti im da nikome ne govore o njemu.
i poče ih učiti da sin čoveči mora mnogo da postrada i da bude odbačen od starešina, prvosveštenika i književnika i da će ga ubiti i posle tri dana će vaskrsnuti. I to govoraše otvoreno. A Petar ga uze nasamo i poče ga koriti. No on se okrenu i videvši svoje učenike ukori Petra i reče: Idi od mene, Satano, jer ti ne misliš o onom što je božansko, nego o onom što je ljudsko. I dozvavši narod sa svojim učenicima, reče im: Ko hoće za mnom da pođe, neka se odrekne samoga sebe, pa neka ponese krst svoj i ide za mnom. Jer ko hoće da spase svoj život, izgubit će ga. Ako izgubi svoj život zbog mene i evanđelja, spašće ga. Jer šta koristi čoveku da zadobije sav svet, a život svoj izgubi? Jer šta će čovek dati u zamenu za svoj život? Jer ko se postidi mene i mojih reči u ovom preljubotvornom i grešnom rodu, njega će se postideti i sin čoveči kada dođe u slavi Oca sa svetim anđelima.